Dobroveče, ja sam Aida Đedović i gledate emisiju Kulturno. Moja gošća je rođena u Beogradu, a svet joj je postao druga kuća. Živi malo u Londonu, malo u Los Angelesu, u Rijeci, Beogradu. Šekspir je obeležio njen život. Zahvaljujući njemu naša ljubav svog života, čuvenom britanskom i svetskom piscu uvek se iznova vraća i raduje. Trenutno je u Beogradu, režirala je predstavu kultnog američkog pisca Tennessee Williamsa Tramvaj zvani želja, koja je premijerno izvedena u okviru 30. jubilarnog Belefa. Zanimljivo je da je delo najpopularnijeg dramskog pisca koji je obeležio američku književnu scenu nagrađeno Pulitzerovom nagradom 1948. godine. Filmska verzija ovog dela osvojila je 4 Oscara, ali se prvi put igra na sceni Beogradskog dramskog pozorišta. Da li je pitanje slobode uvek bilo kompleksno ili je u ovom trenutku posebno izazovno? Za koje se ideale danas borimo? Ima li ih kao što ih je bilo pre 7 decenija? To su samo neka od pitanja za moju gošću, rediteljku Lenku Udovički. Ali pre nego što otkrijemo o čemu je tajna njenog rediteljskog umeća, da vidimo šta je obeležilo nedelju za nama. Izvođenjem 9. Beethovenove simfonije na Petrovaradinskoj tvrđavi 26. juna završen je Beethoven maraton. Pod dirigentskom palicom Gabriela Felca kao jedan svirale su Beogradska i Dortmundska filharmonija. Srpski igrani film Lančana reakcija u režiji Dragana Bjelogrlića jedan je od 24 odabrana projekta drugog ovogodišnjeg zasedanja Panevropskog koprodukcionog fonda Eurimages i dobio je podršku u iznosu od 350.000 evra. Ovaj projekat je koprodukcija Srbije, Slovenije, Severne Makedonije i Crne Gore uz podršku Filmskog centra Srbije. U Kragujevcu je otvoren 12. Arsenal Fest. Prve večeri svirali su bend Butch Cassidy, grupa Negativ i Stefan Milenković i Nele Karajlić. Između mene i dna, još samo ti stojiš. Tikata, možda bi trebalo da se skloniš od čuda i da počneš iz početka. Drama gospođa Einstein Snežane Gnjidić o zamišljenom susretu duša Mileve Marić i Alberta Einsteina premijerno je izvedena 30. juna na sceni Raša Plavović u režiji gošće iz Amerike Karin Rosniček. Milevo Einstein igra Dušan Kastojanović-Gild, a Alberta Einsteina Goran Jevtić. Moja gošća, kao što sam rekla u najavi, rediteljka Lenka Udovički. Dobroveče, dobrodošli. Hvala vam što ste gošća kulturno emisije Tanjug televiziji. To posle premijernog izvođenja dugo očekivanog komada Tramvaj zvani želja. On je imao svoju premijeru na 30. jubilarnom Belefu i to u danu kada je Američki vrhovni sud donao odluku od zabrani abortusa. Sećam se da smo tada razgovarali i da vi niste mogli da verujete. Kaže, verovatno je neka greška. Jeste, stvarno. Dobro, dobroveče vama i hvala vam na ovom pozivu. Da, mislim, baš sam sedela sam u garderobi i čekala da počne premijera i jedan put sam na telefonu videla neki moji prijatelji iz Amerike i rodbina, ono, krenule su da se razmenjuju poruke i stvarno me je to baš pogodilo, moram da kažem. Nekako da nisam, naravno, znali smo da se pokreće, znali smo čak i ono što su ono procureli, nekakvi detalji i sve to, ali je to toliko nekako stvarno korak unazad i nemoguće da je baš je bio šok. I kada govorimo o Tennessee Williamsu i ovom delu Tramvaj zvani želja, nekako nam se u tom trenutku učinilo svima da se za tih, kad je napisano 48. ili izvedeno, da se za tih 7 decenija u smislu tih tabua i zabranjenih stvari, da li se išta promenilo? Pa katastrofa. Pa mislim, gledajte, ja kažem, nekako mi se kao zapadna civilizacija, mislim da se mi
dosta vrtimo u jednom začaranom krugu, jer ako čitamo Grke, vidimo koliko su neka osnovna suštinska pitanja odnosa, mislim da kažem, odnosa muškaraca i žena, odnosno onoga što zovemo feminin i maskulin u ovoj zapadnjačkoj civilizaciji, kolika je dominacija, a to je sve tekovina, jel da, Grčka, jer kada je uvedena ta fantastična, savršena, nova, progresivna demokratija. Šta nam se dogodilo? Istovremeno su i žene potpuno potisnute i nestale iz javnog života i postale više stvarno samo jedno sredstvo za reprodukciju tih muškaraca koji su, naravno, to jeste s jedne strane bio veliki korak za čovečanstvo, jer je eto kao na ljude, na muškarce kao preneta, jel da, sa bogova u koje se verovalo da pre toga i kraljevi koji su boži izaslanici uređuju društvenu zajednicu, sada su neki muškarci preuzeli na sebe odgovornost. Ali su nekakve vrednosti, pre svega taj materializam, kompetitivnost, dominacija, potreba da se, da se ima sve više zemlje, da se dominira drugima, koje su vrlo ovako maskulin odlike i osobine, postale baza naše zapadnjačke civilizacije. I tu je jedna neprestana borba. Tako da ona ima razne oblike, nekakvo klatno, jel da, ono, progresivnosti, konzervativizma, ide levo-desno. Ja kažem, u nekoj mojoj mladosti mislim da je bilo, u stvari da je nekako ta progresivna strana da je bila u tom trenutku jača, nekako smo mi, iako smo živjeli pod takozvanim režimom, mislim da su nekakvi ideali bili daleko pozitivniji, nekakve vrednosti kojima se stremilo, nekako naše ono otkrivanje, ne znam, nekih sloboda, borba, jel da, za nekakve verovanje slobode u ideale, i verovanje u ideale je postojalo, naravno. Sad se sve to ono srušilo, jel da, ili na šta se svelo? U šta veruju kad već pominjete tu našu generaciju koja je živjela u vreme kada nije bilo ovih modernih sredstava komunikacije? Čemu, jel veruju danas mladi u nešto? Za šta se bore? Nekako mi se čini da se empatija izgubila ili je to samo utisak na prvu loptu? Šta vi kao reditelj pre svega, koji radite sa ljudima, koji postavljate razne komade na scene, kažete na to i kada naravno uporedite i stavite nas u kontekst vremena u kome trenutno živim. Pa mislim, ne samo kao reditelj, isto i kao majka, kao prvo, vrlo je teško reći. Morate da zovete mlade, da ih pitate u šta veruju i za šta se bore. Ali ovako, jel da, iz ove nekakve moje, jel da, pozicije posmatrača, mislim da im je užasno teško isto. Zato što je, mislim, način na koji su danas bombardovani, jel da, i kako je tehnologija upotrebljena, jel da, u ovom ovako konzumerističkom društvu, gde je stvarno došlo do jedne metastaze kapitalističko-agresivnog konzumerističkog društva, koje je sa druge strane isto vrlo perfidno, mislim, način na koji se zapravo sputavaju, ograničavaju slobode i način na koji se manipuliše, koji nam se i implicira ono šta bismo trebali da sanjamo, da želimo, šta su nekakvi modeli, rol modeli, kako se postiže sreća i tako dalje. To je toliko, mislim, mi, dobro, Harari o tome isto vrlo zanimljivo piše i priča, i ne samo on. Tako da nismo uopšte ni svesni, jel da, koliko smo ulovljeni u nekakvu mrežu i koliko smo izmanipulisani. Sada, s druge strane, stvarno razvija se i jedan, i sve je više pokret i sve više mladih koji prave jedan odmak od ovog i ovakvog modela sveta,
koji odlaze na selo, koji ne misle da moraju ono da zgrnu milione da bi bili sretni, koji ono odbacuju, krenuli su da odbacuju, jel da, tu vrstu nekakvog ono konzumerizma, da se stalno mora ono kupovati novo, novo, koji nekako isto i propituju šta to znači uspeh, šta to znači sreća, stvarno ih ima i sve više i više. Tako da, ajde, ne znam, vidjet ćemo gde i kako će se to dalje razvijati, ali svakako mislim da mladim ljudima uopšte nije lako, mislim da ima puno razloga zašto je toliko anksioznosti, zašto je toliko stvarno mentalnih i bolesti i depresije. Mislim, sve je to pokazatelj da naša civilizacija zapadnjačka da je u ozbiljnoj krizi i ne samo krizi, nego da jel da preti nam, imamo svi, ja mislim, jel da taj osjećaj da smo sve bliži višestrukoj katastrofi, mislim, i ekološkoj. Pa i ekološkoj i nuklearnoj i jel da, rata u svim oblicima. Tako da sve su to stvari, naravno, na koje su i mladi ljudi užasno senzitivni, koje osjećaju, i vrlo je teško promišljati budućnost, a imati to osjećanje, jel da, kataklizme koja, evo ga, samo što nije, jel da. Ja se uvek divim nekako gledajući, recimo, moj otac je bio španski borac, on je sa 22 godine otišao u Španiju i pun nekakvog ideala, idealizma, i bio je stvarno, napisao je svojim roditeljima pismo i rekao je da je spreman položiti svoj život i da ide da se bori protiv svetskog lopovluka i nepravde. I on je iskreno verovao da će za par meseci ta revolucija da se proširi i da više neće biti eksploatacije čoveka nad čovekom. I sad zamislite kako je to divno. Da, kako je to divno, mislim, koja je to privilegija ono moći verovati, jel da će, ali kad čovjek stvarno razmisli, mislim, ono, stvarno jeste razvoj i tehnologija i sve došlo do jednog nivoa gde bi stvarno svi na ovoj zemaljskoj kugli mogli da žive zadovoljno i sretno. Mislim, ne bi mogao neko da ima avione, milijarde i tako dalje, ali da drugi ne bi umirali od gladi, nego da se nađe stvarno nekakav balans i sreća. I kakva je to fantastična ideja, jel da? Tako da ja jako zavidim, mislim, tom nekom vremenu, jel da, kada je postojao taj idealizam, i to je bila jedna fantastična pokretačka energija. Može li se vratiti taj idealizam današnjoj mladoj generaciji? Pitam vas, znači, gledali smo delo Tramvaj zvani želja, rekla sam, napisano je pre 7 decenija, bavi se problemima koje svi danas imamo, marginalizovanim ljudima, ljudima koji su opterećeni tabuima, provincijalizmom, duševnim problemima, depresijom, bolestima, nerazumevanjem. Nekako se čini da ništa nismo naučili i ni malo nismo napredovali. Kako će jedan 20-godišnjak da doživi, kako će da razume ono što je hteo da nam kaže Tennessee Williams svojim delom? Pa ja mislim da će vrlo lako da razume. Mislim, vrlo lako razume isto, jel da, mislim, krah te i slom te žene koja je Blanche, jel da, koja pokušava da sve tu lepša, ono, divno, ona kaže, ja iluzije, ja govorim ljudima ono što ne je istinu, nego ono što bi trebalo da bude istina. Mislim, sa svakim likom mislim da možemo da se identifikujemo, zato što jeste, mislim, u tom i jeste veličina Tennessee Williamsa kao pisca. Oni stvarno nisu to nikakvi crno-beli likovi, mislim, sve su to ranjeni ljudi koji nose brojne neke svoje boli i frustracije i
i koji žele nešto bolje u životu, a opet, jel da, dolazi do toga, dobro, u ovom slučaju, jel da, ta neka zajednica na kraju odbaci Blanš i pošalju je u bolnicu, jel da, u ludnicu, iako ne prihvati čak ni njena rođena sestra tu činjenicu da je ona silovana, jel da, da je njen muž silovao. Odnosno da joj ne veruje. To je bilo tad tih, znači 48. ili 51. kad je snimljen film, a čini mi se da... Mislite da i danas bi bilo isto? Pa mislim, ne da mislim, nego za to postoje, evo, brojni, jel da, dokazi. Mislim, još uvek je, nisam baš ekspert, ali ovako koliko kad dođem, prođem, vidim, jel da, koliko je i u samom zakonu u Srbiji teško ženi, jel da, uopšte da dokaže. Da je bila žrtva takvog nasilja. Pa dobro, svedoci smo toga posljednje vreme, da. I uvek se nekako spočitala, mislim, da je ta žrtva nekog izazvala da bi to postalo. Da, pa to je to, ono, na kraju se uvek optužuje za žrtvu i to je čitav jedan stvarno stravičan proces kroz koji žrtva mora da prođe da bi pokušala da dobije pravdu, a koliko vidim, vrlo je teško do te pravde stići. Da li je tačno da ste ulogu Blanš namenili Branki Katić? Jeste dugo razgovarali o tome, dugo se poznajete. Šta biste mogli da radite zajedno? Pa mi smo stvarno dugo, vrlo bliske i u stvari, evo, pre, 30 godina. Ja sam, Rade je bio njen profesor i vodio je tu klasu Novosadsku i na njihovoj zadnjoj godini sam ja režirala njihovu diplomsku, jednu od dve njihove diplomske predstave. Kamerna muzika Artura Kopita, tako, to je vrlo za jedan zanimljiv tekst. Sve su neke kao žene istorijske ličnosti, Jovanka Orleanka, pa... Ma, baš onako, Kata Isabela Španska, Gertruda Stein, tako jedan pomeren, sve se u stvari dešava kao u nekakvoj ludnici ili nešto. I to smo baš izveli i to je bila predstava Beogradskog dramskog pozorišta, tada je Borka Pavićević vodila BDP. I na maloj sceni. I eto, tada onda je naravno došao rat, putevi su nas odveli na razne strane, mada sa Brankom dosta blisko, jer i ona je živela u Londonu, mi smo bili posle u LA-u, onda je i ona došla sa porodicom tamo nazad. Tako da sam se u stvari sa njom družila, viđala i baš smo postali bliski porodični prijatelji i naravno bilo bi uvek tu i tamo razgovora, jel da, i o različitim komadima, predstavama i ja sam nešto u poslednje vreme kao, Branka, trebaš da igraš Blanš, trebaš da igraš Blanš i onda ona rekla da bi igrala i da bi htjela da radi to, ali da moram ja da režiram. I onda sam ja rekla, ajde važi, ajde da to napravimo. I onda se vrlo brzo to sve desilo i jedan puta smo se zatekle već na prvoj probi. Koliko ste dugo u stvari radili komad? Koliko su dugo trajale te pripreme? Radili smo 2 meseca. Krenuli smo sredinom aprila. Tako da da, radili smo 2 poštena meseca i pa znate šta, ovo je vrsta komada koji stvarno mora da se radi jako temeljno. Prosto moraju da bi se zaronilo u psihologiju ovih likova, da bi to stvarno prošlo, kako da kažem, ono, kroz telo glumca, da bi ušlo do kraja. Jednostavno ti možeš i da shvataš ko je to i šta i da ideš, ali neke stvari moraju dovoljno puta nekako kroz tebe da prođu, da bi stvarno postale tvoje. Sem toga,
Znate, ovo je komad ono koji traje, mi ga jesmo i štrihali dosta, mislim dosta. Neprimetno, ali količinski ipak kad dosta... Kad tu kažete šta to znači, da ste ga skratili ili pa, sveli na neku pa da, formu? Onako, kako da kažem, kao ono kada... ono, ostane tista frizura, ali sretiš kosu. Je. Mislim, jer u stvari jednu scenu, jednu kompletnu scenu sam čak i izbacila kada ovaj dečko koji dolazi i donosi nekakve novine. Jer imala sam iskustvo već i sa Ko se boji Virginije Woolf, jel da, Olbija, isto jedan komad malo kasnije iz 50-ih. Tada su, ljudi su išli u pozorište i bez problema bi sedeli 3-4 sata. Ali ljudi danas kažu da im nedostaje, sad kad to pominjete, klasičan teatr, da su se uželeli toga. Pa jeste, evo, ja vidim po reakcijama za ove tri predstave, stvarno su ljudi bili, evo moram da kažem, i ja sam onako baš oduševljeni i masovno su. Ili ste to očekivali? Pa mislim, očekivala sam, znala sam da smo napravili dobru predstavu, ali baš ono, takvo nekakvo uzbuđenje i oduševljenje kod ljudi, jer vrlo sam je, da kažem, ono, jeste onaj, jeste kao da je napisana danas moderna, ali moj nekakav pristup je bio vrlo klasičan i ja sam stvarno sledila Tennessee Williamsa. Radila sam ja u svom životu puno komada i Brehta i Šekspira i ne znam, Grke i to, pa nekakve koncepte, pa dodaješ nešto, pa na različite... mada ja, kako da kažem, radila sam dosta i nekakvog političkog teatra u smislu toga da je politika toliko ušla u naše živote, da se to sve onda odražava i na predstavama, ali nisam nikad išla za na prvu loptu ili da kažem pamfletski, nešto direktne. Meni je to, ima nekih takvih predstava koje i volim, ali nekako ja uvek ipak sa nekakvom distancom i mislim da će ljudi shvatiti i dobiti sve poruke bez potrebe da sada, ne znam, svi budu u Šekspiru, da svi budu na mobilnim telefonima ili da se stavljaju plakati ili da se, ne znam, imitiraju, ne znam, da se imitiraju današnji političari, mislim, diktatori su diktatori, ne moramo baš svakoga podcrtati, jasno je o čemu se govori, jel da? Tako da, ali u ovome sam komadu baš se trudila da nekakve putokaze, indikacije koje nam je Tennessee Williams ostavio, da ih što vernije sledim. A šta nam je to ostavio? Komad izgleda, ba bukvalno kao da je napisan danas. Pa jeste, pa da. I može se smestiti, mislim, moj utisak da se može smestiti u bilo koje mesto na zemaljskoj kugli. Može, a ne u Americi. Jeste. Mislim, s druge strane, isto američka kultura jeste na neki način ovladala i svetom. I jesmo mi tu, mislim, sve te nekakve kulturološke reference. Je li oni za to vreme probijaju tamo neke tabue? Da, naravno. Govorio je stvarima o kojima se i tamo nerado govorilo. Da, mislim, u tom smislu... Ili malo, ili čak uopšte. Pa čak uopšte, nije to, gledajte, on je bio homoseksualac. Znači, a tada je to bilo u Americi, mislim, vrlo stigmatizovano i zabranjeno i problematično. I kada je rađen film, onda je, recimo, ne znam, scena silovanja nije morala da bude izbačena, reference na tu prvu ljubav i prvog muža, tu samo se kaže nešto je bio degenerik, ništa, pazite, degenerik. Mislim, u tom smislu, kako kažem, jeste napravljen je nekakav progres više u Americi nego u Srbiji. Ovde, mada evo i u Americi, sada se idemo unazad i to ogromnim koracima, vrlo problematično. Znači, to su sve nekakve teme koje su... jel da, pitanje seksualnosti, nasilja,
vrlo su osetljive i mislim fragilan je vrlo taj nekakav nazovi progres. Tako da mislim da je bitno o tome govoriti, mislim da je bitno raditi predstave, mislim da je bitno boriti se što više na različite načine da ljudi shvate da moramo da se oslobađamo, moramo da širimo horizonte, moramo da budemo širi i da prihvatamo različitosti i da razumemo jedni druge bolje, jer očigledno neće biti dobro ako ne, ako kao civilizacija se ne otvorimo. Kuda ide ovaj svet? Imali smo 2 godine pandemije, mislili smo da je to nešto najgore što je moglo da nas nađe u ovom sadašnjem trenutku, međutim onda je usledio rat kome se ne nazire kraj, koji svaki dan, bombardujući nas vestima iz medija, se možda nazire i neka katastrofa. Pa jeste. Ja moram da priznam da je mene ovaj rat u ovaj Ukrajini... Te vas iznenadio, zatekao? Nije. Bila sam, baš smo bili u Los Angelesu u Americi i kada je to krenulo, da. Ne znam u stvari... Što kažu ljudi kad kažete bili ste tamo? Što kažu, tu ne mislim na političare, što kažu ljudi sa kojima razgovarate? Oni uopšte razumeju, mislim, šta se dešava ili je... To, ta ona manipulacija o kojoj ste govorili na početku, da smo svi stavljeni u neko konzumerističko društvo i da sve prihvatamo olako, zdravo, zagotovo, ne trudeći se da uđemo dublje u suštinu i da razumemo jedni druge. Da jedni drugima pomognemo, da pokušamo nešto da uradimo kao što ste rekli da je vaš tata radio. Verujući da će odlaskom u rat... Da će to moći, zaustaviti. Da, da će, ili nešto da će promeniti. U stvari da smo na pragu jedne, u stvari, svetske revolucije gde će se kompletno, evo opet moram to da ponovim, eksploatacija čoveka nad čovekom ukinuti. A mi u stvari, mislim, idemo u dublju, sve gora dublju i gora tako? Eksploatacija čoveka nad čovekom. To je sve strašnije i strašnije. I na globalnom, i ako gledamo ono bogate zemlje u odnosu na siromašne, i u okviru bogatih zemalja, mislim, taj ono gap, rascep koji između ono nekakve bogate i sve bogatije male manjine u odnosu na ostatak sveta, mislim i u bogatim, jel da, u državama u Americi, srednja klasa izumire, onda isto to pitanje, kako kažemo, otuđenja od rada, jel da, sve te neke ono marksističke marksistička teorija i nešto što smo mi svoje vremeno učili u školi, što nam je bilo dosadno, danas, ja tome kada se vratim, ja tek sad u stvari shvatam dubinu tih misli i teorije. Jer vidim koliko su, znate, evo govorimo opet o nekakvoj neurozi, anksioznosti ljudi danas, o strahu. Ljudi su stalno u nekakvom strahu od gubitka posla, od porasta cena, osjećaju se na neki način ulovljeno, ucenjeno, usamljeno, da ih država, da šefovi, jel da sve je nešto, moraš da se snalaziš i tako dalje. Znači, i čak, kažem, i na poslu, jel da, to je sve, evo, kad, kao da smo svi, eto, u nekakvom, ono, distopijskom, mislim, sve bliže onim nekim distopijskim društvima o kojima je, ne znam, pisao Huxley ili i Orwell i tako dalje. Znači... Kažu da Orwella živimo. Pa jeste, pa i živimo. Evo, pa stvarno pogledajte, mislim, evo sad ono u Kini, recimo, mislim, taj ceo sistem surveillance, nadgledanja, kamera i tako dalje, mi nismo ni svesni dokle je to stiglo, jel da?
Tako da, a sve to zašto? Sve to da bi opet neka mala, mala manjina, nula koma koliko ljudi na ovom planeti, nastavila da pravi milijarde sa kojima ne znam šta će. Mislim, ono, možeš u životu određenu količinu vina da popiješ, da se voziš, ne možeš da spavaš u hiljadu kreveta. U deset kuća, tako je. Jel da, mislim, na kraju kreva ja jesam, ono, živjela sam dovoljno i u Americi i nagledala se najvećih, najlepših mansion, vila, kuća, bazena, svega u kojima žive neki užasno nesretni ljudi. Stvarno užasno nesretni. Znači, ali nama je prodato i to da ćemo biti sretni ako napravimo više para, ako napravimo više para, ako zaradimo, ako otmemo, ako ono, a u stvari se ta neka paranoja ono u ljudima sve više razvija. A recimo, meni je divno, a znam da i ti nekim ljudima bi bilo divno ono kad bi došli na neko normalno druženje kod nas, kad se uzme gitara, kad se zapeva, kad se nedaputa osjetiš ono kao, wow, evo ga, idemo, tu smo sa nekim divnim ljudima, jedemo neku normalnu, finu hranu, pevamo neke pesme, družimo se divno. Radimo se životu, jel? I osjetiš se nekako, osjetiš kako se u tebi nešto opušta na jedan puta, kako ti je lepo, kako si ono sretan. Baš iz tog nešto što razmenjuješ nekakav ljudski kontakt sa drugim ljudima i nekako ono, ne osjećaš se više sam i nekako ti je toplo i divno i nešto ljudski onako normalno se događa. A to je postaje sve ređe i ređe. Pa gotovo da se gubi ili ne postoji. Nekad smo svi mislili da su samo Amerikanci u grču, da moraju da zarade, da moraju da imaju. I sad ste pomenuli vaše prijatelje, živjeli ste širom sveta. Kada su dolazili kod vas da se druže sa vama, sa Radetom, uz tu gitaru i to. Pa zanima me kako su se osjećali, šta su vam rekli? Pa divno bi uvek bile. Posle nekog vremena, ono, prvo je kao, ono, mi, ovo, stvarno naša kuća je bila kao, šta, i onda isto, ja Rade bio kretao janjca u dvorištu, svi su ono nepušače, vegetarijance, onda već oko jedan noću bi svi jeli tog janjca, svi su se grebali od cigarete i pričali. Mislim, kako ga kažem, mislim da svi ljudi u sebi imaju taj nekakav, to je jako vrlo dubok instinkt za druženje, mislim, za socijalizacijom, za potreba za tom nekom vrstom razmene. I samo su ti, eto, razni strahovi napravili da se distanciramo, tako da, naravno, sve to na kraju bi ono bilo normalno i lepo i divno i ne znam. I sad ono, kad bi jedan mlad čovjek pitao, kad možda vaš student, neko ko je prošla neku vašu radionicu, neko koji je odgledao sve vaše predstave, kad bi vas pitao, pa šta je uspeh i šta su sreće u životu, šta biste mu rekli? Pa, naravno, mislim, pitanje uspeha, sreće u životu, mislim, vrlo je, da kažem, individualna stvar. Naravno, prodaje nam se da je uspeh u životu napraviti jako puno para i da to donosi sreću. A to je jako velika, po meni, laž. Ja sam se stvarno nagledala jako puno, jako bogatih, navodno uspešnih ljudi u životu koji su jako, jako nesretni i koji sebe u stvari ono ni ne smatraju uspešnima, a ulovljeni su u nekakvu tu zamku i jure dalje. Znači, ono nekako, mislim, ja stvarno mislim
biti u nekakvom miru sa sobom, miru sa ljudima, biti u stanju deliti neku ono, razmenjivati neku pozitivnu ljudsku energiju, nekakvu, sad ajde da ne zvučem toliko patetično i banalno, ali stvarnu ljubav. Biti ono sposoban za ljubav, za razmenjivati, za nekakvim lepim, normalnim ljudskim kontaktom. Ja to stvarno, ono, biti u stanju usrećiti nekoga i biti u stanju otvoriti se dovoljno da tebe drugi usreće, ja stvarno to smatram nekakvim, ono, najlepšim uspehom i srećom u životu. I to stvarno nema veze uopšte sa materijalnim. Da. Nema a da li smo u toj urnjevi za istim tim novcem negde izgubili sebe, izgubili porodicu, izgubili vrednosti, pa jesmo mnogi, postali sami, mislim, ali to nije sad samo zato što smo, kako da kažem, nije to sad samo zato što svi smo pohlepni, mislim, nego zato što je stvarno društvo nastavilo u tu poziciju. Nije to ono, a naročito mislim sad sve više na zapadu. Ti naravno želiš sve najbolje za svoje dete. I sada ti hoćeš tom detetu, ne znam, da kupiš bolje patike jer ti ono traži. Ili da mu priuštiš školovanje koje na zapadu košta. Naravno, na zapadu je stravično skupo i ti sada ono hoćeš da svoje dete staviš i kažem, to je isto ta kompetitivnost jer kao ne mogu svi. Onda isto i strah, ti hoćeš da imaš, ono, ako se razboliš, mislim, u Americi ti moraš da imaš milione da bi se lečio. To je ono, ja i dan danas ne mogu da shvatim, iako sam živala tamo i sve to, kako najbogatije zemlje na svetu, a da ima tolike milione ljudi bez zdravstvenog osiguranja. Pa videli smo kako su prošli u koroni. Pa da, ja sam ipak dete socijalizma, mislim, mi smo ono, svi smo se lečili kod istih doktora, svi smo išli u iste razrede. Ja sam imala u mom razredu u školi i decu ono i vrhunskih intelektualaca ili da kažem ono najviših partijskih funkcionera i decu koja su ono živjela iz železničke stanice, mislim i decu iz doma društva, i iz ono iz najsiromašnijih radničkih porodica, ali smo svi imali, išli smo u istu školu, isti razred, igrali se i u tom smislu ono imali ono te nekakve startne pozicije u životu, a mislim, koliko, živeći na zapadu, jednake, pa da, živeći sada na zapadu, kakve? To su krugovi ljudi koji se nesreću, koji se neće voziti istim javnim koji prevozom, se koji se neće sresti osim kod doktora, koji se neće sresti u školama. Mislim, to su takve stravične razlike da je to neopisivo. I vidim da i ovde sve je više privatnih škola, naravno isto zdravstvo propada, sve je više privatnih. Sve, za sve što ti treba, ti ipak sad sve moraš više da ljudi novac. Ide, moraš da imaš novac da bi otišao na ovu kliniku, da bi ovo, da bi ono. Tužno je, to je tužno. Mislim da je nekakva ona ono šansa koju je ova zemlja ono imala, jel da gradi jedno pravednije društvo, da je to sve ono... Mislite, otišlo u nepovrat? Možda nije nepovrat, jer ja mislim da ono ipak, eto, bar mi, mislim, i ono pamtimo i nešto ćemo na svoju decu da prenesemo. I kažem, vi nas kroz svoja dela vraćate da, u to. To klatno ide levo-desno, sada je stvarno ka nekom desničarenju, sada je stvarno ka nekakvom konzervativizmu, ja ono gledam okolo. Prosto mi je i neverovatno ono sve to da neki mladi ljudi, ne znam, mogu da smatraju Ratka Mladića velikim herojem. Mislim, sve su to neke ono stvari koje su meni stravične, ali opet kažem, ja se sva mogu da se nadam da će to ono klatno nekako ono ja sa svoje prevagnuti strane na ovu drugu da će stranu. Opet, pa da, negde postoje, mada ono veliki jeste problem što je toliko ljudi otišlo i odlaze i dalje i što nekakvi ljudi koji imaju nešto drugčiji sistem vrednosti gledaju da odu odavde što pre. To je tragedija. To je velika tragedija, naravno. I da li će biti nekakvih uslova da se ti ljudi ipak vraćaju, vrate? Mislim, ukoliko ono ovde, mislim, budu ovu zemlju vodili ono, ljudi sa nekakvom
pozitivnom vizijom društvenom, nadam se da će se stvarati ono uslovi i da se te generacije pametnih, obrazovanih ljudi sa integritetom koje su otišle, da se vrate. Jer mislim, jesu, kako da kažem, ja toliko znam, znala sam i pametnih i kreativnih i ljudi sa ogromnim potencijalom koji su otišli. Mislim, i ti ljudi imaju decu, možda će ta deca na kraju krajeva i zahvaljujući onome što vi radite. Vi nas nekako vraćate i kroz predstave i kroz ružne prljave zle i kroz nosoroga i kroz Ko se boji Virginije Woolf. I ne znam, da li je tačno da ste pred premijeru, je li to bilo pre 2 godine na Brijunima, Ko se boji Virginije Woolf, samo bi neko lud pristao da radi sa mužem u istoj predstavi koja se zove Ko se boji Virginije Woolf. Zašto? Pa to jeste, pa ova čerka naša je rekla da će ona jednog dana da napiše ili da napravi komad o bračnom paru koji radi Ko se boji Virginije Woolf. To jeste komad koji se zadire vrlo duboko u mnoge patologije bračnog odnosa. I jeste bio nekakav test izdržljivosti. Mislim, bilo je naravno i zabavno. Ali vi ste tu šef parade, vi ste reditelj, jel tako? Pa jesam, ali svejedno, znate, kada se zadire, kada se zadire. Na sceni ste jedno, kod kuće drugo. Pa dobro, kod nas se to sve izmešalo. Dosta vrka. Nismo mi nekako, kada nešto radimo, pa i kad ne radimo zajedno, pratimo jedan drugoga, naročito kad radimo zajedno. Šta mi je Rade rekao sad za ovu? Pa ne, bio je jako zadovoljen. Mislim, i moram da kažem, dolazio i on povremeno na probe i pratio je i davao je, ja mislim, neke vrlo, baš nas je onako podržavao celu ekipu i vidim, jel da, i neke korisne savete je davao glumcima i tako lepo je, znate, mislim, on dođe tako na probu, onda odmah ja osetim neka u sali probnu i neka energija se drugačije puta podigne, jest. Da, što je danas redko, da. I to je lepo, postoji ipak nekakvo poštovanje prema njemu i to sve, i onda on nešto kaže, onda svi kao, aha. Da, da, lepo. U planu da nešto radite zajedno posle ove Virginije, o kojoj će vaša ćerka napisati posebnu priču? Pa vidjet ćemo. Pa verovatno, ne, mislim, sad ne planirate nešto što bi sad odmah rekla. Pa mi često pričamo o različitim stvarima, a sad šta će od svega toga nešto stvarno biti ili ne, vidjet ćemo. Sada imamo pred sobom novu sezonu Ulisisa na Brijunima. To je u avgustu, je tako? U juli i avgust planirate, znam, da otvorite neki kamp za ukrajinske umetnike. Da, to ćemo u avgustu imati 10 dana je kampa baš za ukrajinske umetnike koji su sada, jel da, u rasuti, neki su još uvijek u Ukrajini pod bombama, neki su u izbjeglištvu i hoćemo da okupimo, da bar imaju priliku nekih tih 10 dana da su na nekakvom bezbednom, lepom mestu. Uglavnom žene, puno njih i sa decom, jel da, jel muškarci ni ne mogu da izađu. Ali mi godinama, Nigel Osborne, koji je moj saradnik i kompozitor s kojim ja godinama radim, jedan genijalan kompozitor, Škotlanđanin, ali isto i jedan stvarno od vrsnih svetskih lidera u muzičkoj terapiji. I on je radio svuda po svetu i sa decom sa posle i razvio jedan svoj sistem sa decom sa ratnim traumama i isto i sa decom sa specijalnim potrebama. Tako da ćemo u tom kampu radit ćemo, on će raditi sa svojim volonterima koje će dovesti sa decom, a istovremeno će to biti nekakav trening za neki
ukrajinske muzičare da ono kada se vrate u Ukrajinu ili bilo gde da su i pratit ćemo ih, da oni mogu da nastave da rade dalje na tome. Isto tako i nekakvo ono i neka psihodrama i ova art therapy, crtanjem i kroz likovni izričaj. Uopšte mislim da je važno ono da osvestimo isto koliko su kreativnost, umetnost i kreativnost kao takva bitne za nekakvo mentalno zdravlje i društva, a i svakog pojedinca. I ono što je, naravno, imamo svi to iskustva, najstrašnije, jel da, u ratu su te traume i posljedice, način na koji stvarno jedno društvo, jedna zajednica koja prođe kroz rat, ono, u jednom trenutku ubijanje stane. Ali ono što napravi nekako tkivu, ta način na koji društvo korodira, način na koji, jel da, nasilnici, kriminalci postanu heroji, postanu vođe, način na koji se poremete vrednosti, način na koji ljudi koji su prošli kroz te užase, koje traume u sebi nose, pa se onda ono i nasilje u kući, pa se sve to prenosi na sledeću generaciju. I tako sa generacije na generaciju. I tako s generacije na generaciju, jel da, kao što i ko što znamo. Ko što znamo da se dešava. I to je, da, to je baš Sofoklo u Antigoni, njegov hor u jednom trenutku kaže, ja sam to čak dva puta ponavljala u mojoj Antigoni, da kad ta nesreća padne na jednu kuću, kad taj mač rata, da se to onda prenosi i ona kaže i ni za jednu generaciju nema izlaza, nema izlaza, nema izlaza. Ajde, ja mislim da nešto ono što jeste nekakav način i što je bitno, jeste kroz nekakvu umetnost, da pokušamo da ga nađemo. Kroz nekakvu ono kreativnost, jel da, koja jeste jedna svetlija strana ljudske duše i koja ima mogućnost dokazano i da isceljuje i leči i da nas čini, jel da, da gledamo ka nečem pozitivnijem, a ne stalno unazad u taj nekakav mrak. Emisiju ću da završim podatkom da će 27. augusta Tramvaj zvani Želja biti premijerno prikazan na Brionima, na Ulisisu. Nosorog koji je bio prikazan prošle godine ponovo će biti izveden. Da, to ćemo početkom avgusta sa Bojanom Dimitrijevićem i moram da kažem, to mi je isto tako draga predstava i ono neverovatno aktuelna u odnosu na pandemiju. Pa nekako ste radili sve aktuelne stvari u datom trenutku. Beogradska premijera Tramvaja zvani Želja u septembru. Tako je. Lenka, hvala vam što ste bili gošća emisije Kulturni Tanjug televizije. Emisiju ćemo završiti upravo trailerom koji najavljuje predstavu Tramvaj zvani Želja i sve preporuke. Stvarno, nisam ni ja još videla trailer. Evo sad ćete da vidite, a mi se sa novim pričama vidimo za nedelju dana. Hvala još jednom. Hvala vama, hvala.